I poslijemo ljudi, danas opet igramo privadu studija, nadam se da vas ova igra neće smoriti odmah. Htio bih da pozdravim jednog lika, ostavio mi je komentar na prošli video. Da ne budem toliko smoren, veliki pozdrav za njega. Kanal mu se zove Republika Srpska. Subscribeujte ga, ako ima klipove, onda valjda. Onda ga subscribeujte, u stvari onda ga lajkujte, a svejedno ga subscribeujte. Danas sam malo raspoloženiji, danas ću da se potrudim, danas ću da se potrudim u kafejski Ema. I danas ću malo da igram, čisto radi zabave, radi snimanja, radi subova, šalim se. U suštini, sad ću da odigram, pa šta nam Bog da. Malo ću da čutim kad su ova pitanja, pošto me zanimaju, moram da odgovorim. I ti sad stvarno očekuješ da ovo ja znam. Ko još ovo zna? Daš. Ali, ne, na vezu. Nijesam neki specijalac za ovo. Uopšte. Ajde, sljedeće pitanje. Kad bude bilo. Htio bih da pozdravim i dva kanala William Liska i Yokai, nekad svoje Yokom dobili, ali svejedno ćete ga lakše naći. Da, ajde. Nisam tačno siguran. Da. Zadnji sam. I kanal se zove Yokai, ali nekad se zove Yokom dobili, pa ćete ga lakše naći na Yokom dobili. Pa ako hoćete posjetite ih, ako nećete, svejedno mi je, možda nećete, ali dobro, dobro su kanali, posjetite ih i to je to. Ko zna, devet. Ne znam stvarno te, ne znam, dobro, ne znam te zvezde nešto. Ne znam ništa je tačno Davidova zvezda. Ili nadam se da je Davidova, nadam se da sam dobro pročitao. Ja sam sad ovdje najmanji, ali nije. Dobro. Nula. Jedan možda. Ja koji sam debil. O Bože. Ali dobro. Dobro. Sasvim ok. Sasvim ok. O Bože, šta sam Bogu zgrešio da bude mali u ovoj igrici. Dobro. Sad ću malo da pričekam. Nemam pojma. Ovo sam promašio. To dušu nikom ništa. Ajmo dalje. Opet mene. Egipat. Gitka kod piramida, brate, Egipat. Dobro. Ja ću ovog zelenu, dobro. Ajde da vidimo pitanje. Hm.
Dobro. Oj. Uj, ne znam. Dve hiljade i deset, možda. Letonija. Dve hiljade četvrte. Dobro, Letonija. Letonija. Mnogo mi je Letonija bitno. No, brate. Mondijac. Može bude Engles. Holandjani. Dobro, neki je. Ajmo dalje. Područje, ajde ovo gore ću. Možda mi na gore bude bilo bolje. Aranđelovac, možda. Kragujevac, a nekaj. Oko. Otkud ja znam. Ne znam tačno ni gde su ti gradovi. Neki znam, neki ne znam. Dobro, opet mene. Crvena zvezda, koliko ja znam, ja ovo uvek bilo. U tom broju. Nula. Kopijki. Šta su kopijki? Nemam pojma šta su kopijki. Kopijka. Nisam sigurno, možda i to neka valuta. Ja ću ovo pokušati. Da vratim. I Andrić. No da ovo neki. Nisam ja upoznat sa tim. A zašto mene? Flinta znam da nije, ali nemam pojma. Kuna i dina nisu sigurno. A ovo nisam pročitao. Sva minuta pre dva. Preglačak most na Adi. Dugačak. Šta može ima, ne može. 200-300 metara. Dobro. Ja sam mislio da je 200-300 metara. Dobro. Hajmo dalje. Odmah na glavnu kulu. Mnogo tip doma. Pa. Američki sistem gore sa znakove. Nemam pojma. Američki sistem, nisu sigurni šta je. Dobro. Izvete, ne sam razmišljao. O, zašto mene? Srbi ili Hrvati? Debil, Mađari. O, Bože. Ja ću odmah na ovu. Tatjanu. Dobro, ajde. Kozu. Kutnjak. Ožujak. Moguće. Ne, kad sam vadio, imao sam veću žilu nego zub, tako da. Moguće, malo dobro. Okej. Okay. Ne. Ok. I joj, ječ.
ovo trebati da editujem. E pa kuće, dobro ste me čuli, ja ću ovo trebati da editujem. Dobro, editovat ću. Editovat ću, nije problem. I to je bilo sve što se tiče ovog klipa. Posjetite, prvo, subscribe-ujte se na Republiku Srpsku, lajkujte mu video ako ima klipove, šarujte ga ako ima klipove, šarujte mu kanal. On me je podstakao da snimam bolje. Tako nešto. U suštini on me je podstakao da snimam moje video, tako da, to je to. I posjetite ovu dvojicu, naravno. I to je bilo sve što se tiče ovog videa. Vidimo se u sljedećem videu. I dobro, vidimo se sljedeće. Ćao, sam druga snimam.